Igramo već šesti put protiv njih, to je dobra ekipa, mlada dobra ekipa, idemo u Dinamo da pobedimo naravno, to je idemo u Pančevo da pobedimo naravno. Mi se, da kažem, pitamo za to jer pet puta smo ih već pobedili, tako da ne vidim razlog da ne bude i šesti.